I posljednji ljudi ostali smo u saranju, vidite ovo ovdje, bez nogu, bez ruku, ma šta će vam noge, šta će vam ruke, to su davno ostrajeni, da stvarno nije bitno. Sad ovako, početi u novu igru, ne, koliko možemo se I choose you! Ne znam ko je ovo Pokemon. Pikachu! Hoću ovdje! Prvi bi slomio noge. Stani! Veša me utepa sa stroku. Joj. Jungle Puff. Neću Jungle Puffa, on je strašan. No Jungle Puff! Zabagovalo. Što mrzi kad mi zabaguje tako i moj glas ne možete čujete dobro. 3, 2, 1, sad na sve strane. Ali je puklo. Ajde priči. Idemo s ovo ispred sebe za svak slučaj. Au, joj, au, joj, au. Di ga je doktor? Gleda, usro sam se. Final Showdown. Šta je to? Stani! Au. Joj. Moj bubrezi. Fizik floor. Ne begaj. Mrzi kad mi zabagoje. To meni ispucao sa... Okej, bro. Da li moguće mi ovo staviti? Ali ja sam imao šlem, pa neće moći mi ništa. Jo! Ode kičmenica. Ajde, još jedan put neću ništa, ali ovo je mnogo zanimljivo. Ajde, sad ću stavim ovdje. Ili će mi pogodi. Čekaj, sve ću radim. Eto ti. Ujebate, usro sam se. Nemoj. Da, to se dešava, dobre. Ne! Oh my god. Dobro je bitno. Nešto drugo. Ajde kačke. Uzet ćemo... Sine, sad ću te naučiti zanatu. Šta je to? Pa sad ćeš biti lovac na lopove. Jej, tata može! Jebem ti krv, što si rekao? LOL. Što si rekao? Ništa. Jesi to meni čini da ono znaku pisao LOL? Javim sve. Da evo kako je cool. Piče. Aj, preskoči ga. Opet laguje. Jebi ga. Samo ti se ubi i to je to. Oh god. Mora da je... Ajde još jedan. Pipči, zašto se oni oblici uopšte ne pomeniju? Gdje si pošao s te staklene noge? Nešto sam pročitao na onom znaku stvarno piše LOL. Nemoj. Kako sam ovo preživao? Oh yeah. Kako tako... No ne, biti. Za 2 imamo... Nešto ispod Temple Run. Piče, skupio kojse. Jej. Damn it! Ovo moramo biti. Restart.
Poskači. Ovo inače odlična fora. Sam ga pustite da vas nosi. Malo pomognete i to je to. Pusti brate, šta će ti? Evo, pa pustite, šta će ti? Na koju stranu si biš puštao? Sad sam pritisnuo sve. Pić? Pići bre, bolite ovu. I na kraju ću još da pobedim. Ajde. Joj. Zamislite kako da pobedim. Ajde. Ja mene zazad da bi vam pred kraj ostavio. Ajde. Restart. Zapaj. Ovaj juri. Prijatelju, ne već, to nije bio dogovor. Sam rekao 50 evra ako krećeš malo kasnije. Ne! Damn it! Ovaj taman to da me takne. Skoči. Ispod skoči. Ajde. Piči. Ne! Dobro. Još jednom i to je to, nećemo više. Piči. Ne! Damn it! Previše frustrirajuće. Opet hoće, ovo je previše frustrirajuće. Peče! Šta je bio dobro? Da ti je bio dobro da vidiš. Ajde uzet ću Hunted Mission 2. Ne! Ti eksplodiraš. Please, play with me. I only want a friend. Evo ti ga friend. Đubre jedno malo. Beži be to. Ovo me malo plaši. What the fuck are you? The fuck are you doing? A ja bi da. Moram vam potrestartim. Gledaj kako on naće prijatelje. Takvog prijatelja on naće. Mene si naš. Ko zvačku? Kako je to moguće? Restart. Nemoj. Dobro je. Baš bre tamo da ti ja bi tu ruku slomio. Opala. Dobro je, prošao sam ga. Više Pumpix, okej. Jej, Pumpix! Ne. Pumpix. So Pumpix head. Da bi dobio jedan like, prestat ću opam. Za svaki like ja prestajem da pam. Aj piče, jebot. Up. Upside down. Joj. Za malo. The fuck je ovo dole? Brate, fuj. Šta je ovo? Ne. Tako je bolje. Leave, okej. Čas ga vidiš, joj. Likite kad izađe neki jumpscare. Ajde. Piči Miško. Skači. Ovdje je drv.
A gdje sam ja tu ušao? Part 3. Okej, ovo je part 3. Neki jumpscare, pošto ja posle spavanja, ga ne pitamo, ko će još jedan put i to, kraj ide. Ovako mi se sviđa. Epic jump. Bilo je kabuma, ova mapa je zakon. Čekaj. Epiko. Ajde još jedan. Piči. Epic jump. Eto ga. Ovo je najžešće. Među guzove imamo to. Šta se dereš? Znaš ti koliko je govorili da primaš vakcinu nego to? Jezno. Restart. Još jedan put i to je dva. Sve su dobro. Jesam kakav bebim ti sve. Šta si rekao? Jesam. Vidite, Sid se 100% igra, vidite. On voli to. I ovaj ga dobio među guzove. Ujeb. Ne. Hidara. Je ti dosta? Koja fora. Dobro. To je bilo to za ovaj video. Sljedeći